Ja sam sigurna da vam je svima u proteklih nekoliko nedelja i tekako za oko zapala naša nova pevačica, novo izdanje Gold produkcije, a u pitanju je mlada dama Nataša Barišić. Ona je, kao što znate, nedavno objavila svoj album Prvenac, a danas je ponovo sa nama i malo ćemo popričati o utiscima i o reakcijama na nove pesme. Nataša, zdravo, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Evo, kao što sam rekla, u samoj najavi album Prvenac, pesme smo neke od njih tačnije preslušali i zanima me kakve su prve reakcije i šta kažu fanovi? Pa mišljenja se uglavnom razlikuju za sada. Mnogima se sviđa pesma Sasvim sigurna i Lavirint, dok neki komentarišu da je pesma Meni treba muško onako najhitičnija. Bilo je pozitivnih komentara i za pesmu Budi tu koju sam ja pisala. Ali sama znaš da nema dovoljno prostora baš da se sve pesme podjednako ispromovišu, pa sam ja odlučila da promovišem Lavirint i Meni treba muško za sada, pa vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom, nailazim na pozitivne reakcije, što mi je jako drago. E sada, ti si nekako, dakle, otpevala nekoliko pesama, sačekala reakcije i onda u skladu sa tim promovišaš, je li tako? Tako je. Jako mi je interesantno zašto album Prvenac. To te pitam zbog toga što mnogi već afirmisani pevači nekako tvrde da se albumi u današnje vreme ne isplate, svi izbacuju samo po jednu, dve pesme. Kako si došla zapravo na ideju da izbaciš ceo album? Pa nekako sam mišljenja da možda od više pesama se izdvoji makar jedna ili dve. A ovako zapravo singl, opet to je rizik veliki, da li će biti hit ili neće biti baš ta pesma. Tako da zato sam ja odlučila da to bude album i da bude više pesama, pa makar ono jedna ili dve da se izdvoji. Naravno, da bi se fanovima ponudili više mogućnosti. Da, eto. Sada me zanima, sasvim sigurno ima spot. Koji je naredni spot u planu, odnosno da li je u planu sada kada si nekako već ustanovila šta se to tvojim fanovima najviše dopada? Pa moja želja je da snimim spot za Lavirint. Dobro. Zato što je nekako ritmična i ja volim onako da igram i tako zamišljam taj spot uz igrače, uz neku koreografiju. Ali opet sačekat ću neko vreme da malo vidim još reakcije publike, pa možda to bude i neka druga pesma. Možda nekada, ako tako. Reci mi, što slušamo danas? Slušat ćemo Meni treba muško. Meni treba muško. To je znači za sve žene onako već postalo veliko himno. Da. Sjajno. Hvala ti puno i vidimo se u nekoj narednih emisije. Hvala. Slušamo Natašu Barišić i pesmu Meni treba muško, pa nastavljamo dalje.